Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Prije nego što nastavite sa gledanjem, bacite like, bacite subscribe, bacite komentar ako želite, ako ne, što me brige. Zapratite me na mom Instagram profilu Selmirax. Što ima kod vas, šta mi radite, dira li vas, ko ne dira, bolje što vas ne dira, jebim vam miša malog. Šta je, hoćeš naletiti ništa, ne, a miša dadiva. Znači, danas pričamo o facama u gradu. Ne facama kao mangupima u gradu, nego bukvalno facama u gradu. Kako te sa ulaska u gradu dočekaju face, znači, čaba, ne, ne mrste gledati oni. Znači, ulaziš ono u grad, znaš, ulaziš u grad, ono sve ti lijepo, ono, raspoložen si. Jedma, propratite, zna nek, kao da smo pola familije pobio. Onda ide i druga faca. Nakurčena. Digni ovako obrv, gore ovako merite, znaš, da vidi kakav si, da li ti more šta. Mora ti ga popušt sam ba. Onda ide ona faca. Sjeba, znaš, ono, kad te vidi sjeban, frajer. I ono, dešava se, dođi frajer, to, znaš, gleda u tebi, beg nešto, ono. Ti ovako pogledaj naš u njega, ono opušteno, na. Kad on, šta me gledaš ti? Maš neki problem možda, šta me gledaš? I brate, na to nemoj da šutiš, kad ti dođe, šta me gledaš? Reci, šta ti mene gledaš, ba? Koji si ti gnjurac ovde, ba, jel mangupe, jel? Mš odavde, ba. Prije što nastavim s ovim zajebancijama, samo da kažem nešto. Što se tiče ovih šupljih prijetnji, ja ne znam hoće li oni prestati prijetiti ili ću ih morati tjerati na to. Jer izgleda na pojedinim mjestima samo šakama moraš dobiti neki respekt od ljudi. Znači, u videu nisam spomenuo ni jedan objekat, niti osobu. Te molim ove mangupčiće na baterije da prestanu da glume, da se smirije malo, jer ga meni mogu sam popušt. Iskreno. A ne da mene čekaju pa da meni nešto prijeti, izbrši klip sa YouTube kanala, eba, niješ ga nikad dobio, niješ ga izbrisan, nema hljeba da ću ga izbrisan. Da si još toliki, niješ ga izbrisan. Znači, onaj klip kafiću koji ne biste ušli, želi da ga izbrišim, neću ga izbrisat, nastavili sa provociranjem, znači spomenut ću objekat u videu, spomenut ću osobu u videu, a hajde im hoće li onda šta smijeti, hajde im hoće li smijeti na let, hajde na leti mangupe jedan, jebem te u usta ja ta žvaljava, jebem ti obrve ti te jebem, jebem ti u oči u glavu te tu glupu jebem, et štaš sad, štaš sad, još mi opet prije, taj prijet molim te, nisam te prepoznao, už ne leti, hajde na leti molim te. Pičko fucana, vidiš te nešto. Imaš balan 30 godina, idi. Pravi djeco balan. Idi se ženi, nemoj meni glumu mangupa balan. Ni te se bojim, ni te zajeban. Sad kažem i neću ponavljati. Klipove sa YouTube-a, kanala. Ni na čiju inicijativu ne brišim. Taman da mi sad s nebesa siđi Amir Hadžić, baka prase i svi YouTubere predame. Ed, neću ga opisati s Tito. Džaba im. Svima. Napuštem se. Nema. To je tu kraj. A ne, tu je ona, zbog toga pričam face gradski, na. Ja na stancu, kad on, na, no gleda me. Ko ono, znaš, pitao me da mi ga popuši, ali ne smije, znaš. Šta je, slušaš, gledaj ovo sad. I gleda, znaš, on u mene. Ko pitao me da mi popuši, ali ne smije, znaš, ofinom. I gleda ovako u mene, ja autobus pritom, meni dolazi, ja krenu, vadim novčanik iza njeg džepa, kad on, Selmirax, Tajs. Kaže, jesam ja tebi možda poznat? To neki mafijaš da o meni bude poznat, to ti zajeban da moraš biti poznat. Nisam poznat, jer ja ne vidim ja tebe niđe. Ja kažem, ma nisam, et, nisi, et, šta je? I, kaj on, ili ćeš izbrisat klip sa kanala, ili ćeš popušt batne. Ja rekao,
Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ja ne znam ko će ga kome popuštu ovdje, ali znam da, da ja bat ne popuštu neću sigurno. Vidite ovo. Budite sretni da vam dođe i da se ja svađam sa vama, nego da vam dođe neko s kim se nećete moći svađati. I smirite malo doživljaj, jer punoljetni ste i nemate pravo nikom prijeti. A ako želite da mi popušite kurac, primamo 12 do 1 sutra, neradnim danima, onaj, od 7 ujutru do 9 navečer. Pa mi se slobodno javite na broj telefona 061-064-497-095 ili na moj Instagram profil Samirak, Facebook profil Samir Simanović. Znači, sve sam živo rekao, nemojte meni čekeba praviti. Nemojte biti ludi. Ove ostali, voli vas brat Selmiraks. Bacite znači like, subscribe obavezno. Za koji dan snimamo u gradu dok je ovaj vašar sranje. Snimamo dole jedan klip u sred grada. Ne znam, zajebavat ćemo cure šta ja znam, samo njih mogu zajebavat. Nekako mi simpatično. Napišite u komentar šta mislite o ovome što sam sad rekao. I pozdrav je bajga, ebima miša malo, haja. I nemoj da vas bude stid da mi priđete. A neki dan cure slikavaju me iz daljine. Ja šta je, a, ke, ofilo nam pitat. Pita jebe mu miša malog, nećete pojezba. Hajde, vidim.